До проекту уключени 20 учешники из 6 держава – Украине, Испании, Италии, Македонии, Турске и Србии. През едукацију обробише актуална тема је занятост младих и будуше развивати способности из областях веб-дизайна. Учешники семинара отворија сами свој веб-сайт, котри буду отримовати. Обовјаска им полницу за змістами за своих државах. Координатор проекта Борис Негели хварал же през таку фајту тренингох млади, ке ше осамостоја, годни сами порушат свој сайт. Хоси зоз иноженства задоволни зоз работњами и зоз организацију семинара, а у најходзацим периоде упознајуше зоз работу Канцеларији за локални економски развој и зоз Канцеларију за младих у Врбаше. Семинар буде тирват попијати мајте млади зоз спомнутих државох, буду мац и часу, а и на ходу упознат с културу и историју Врбасу.